Snaga naroda. Skype adresa snaga.naroda2. Pozivni za Beograd 011. Pomaže Bog, narode snažni, evo nas ponovo u studiju, ovako baš je lepo podsjetiti se ovog osjećaja kada se javim iz studija, studio radija Snaga naroda, radija koji sluša vas, radio na koji možete da se uključite i u današnju emisiju bukvalno. Telefon je 409-2284, pozivni za Beograd 011, Skype adresa snaga.naroda2. Pa evo, današnja emisija će imati svoju temu. Tema današnje emisije je uređivačka politika radija Snaga naroda. Sa nama je danas u studiju i direktor radija Snaga naroda, gospodin Miljan Glišić. Dobar dan svima, dobar dan tebi Jasmina, dobar dan našim dobrim slušalcima. Pretpostavljam da svi pretpostavljate i da svi dobro znamo koji je povod za razgovor na temu uređivačka politika radija Snaga naroda. Imali smo neke tvrdnje da ovaj radio ne uređivačku politiku, nego kako koji autor, kako mu padne na pamet i kako ideje, s kojom idejom dođe, s tom idejom može i da bude na ovom radiju i da radite, da razrađujete svoje ideje. Koliko je ta teza, u stvari, koliko je, pa ja mislim uopšte, koliko pije vodu neka takva teza na bilo kom mediju, pa zašto bi, kako je vaše? Pije, očigledno da pije vodu u smislu da smo mi došli do tog poverenja kod naših slušalaca, da oni vide da smo dovoljno tolerantni i slobodni, da zaista se ne mešamo u bilo kakvu autorsku ideju ili uređivačku politiku određenih emisija. I očigledno da je to došlo do toga da publika misli to je totalna anarhija i sloboda, što nije. Nije iz više razloga, zato što ovde postoji tim ljudi koji zajednički osmišljava kompletnu ideju u kom pravcu treba da ide jedan radio koji se bavi identitetom svog naroda. Kao takvi postojimo, verovatno je ovo već treća i po godina. Mi smo prvi internet medijum, ne uživo internet medijum, ne u Srbiji, nego na Balkanu. Od našeg radija su nastale još nekoliko glasila, što portala, što radija. I mi imamo tu tradiciju i odgovornost prema ljudima koji nas slušaju, koji nas poštuju i koji poštuju ovo što mi radimo. I ti ljudi vide da ne postoji nikakva oštra cenzura, ali vide da se mi borimo za istinu, istinu svom narodu, za identitet svog naroda, za sve ono što prepoznaju oni koji nas vole i slušaju. Da, to je na neki način izbor autora takođe se, pretpostavljam, kriterijum za izbor autora je neka uređivačka politika koja se time bavi. Tu naravno može da dođe i do grešaka i do propusta. Može da se dogodi da autor ima loš dan pa da se eto malo... A naša je dužnost da budemo dovoljno tolerantni i da razgovaramo međusobno i da dođemo do zajedničkog rešenja, ali se sve svodi opet na isto. Rešenje da postoji ova radio stanica je u stvari da brani interes svoga naroda, ali da ne bude ni u kom smislu protiv bilo kojih drugih naroda ili naroda s kojima živimo u okruženju. Da, koliko je u celom tom poslu, koliko je teško u stvari podvući negde crtu? Pa ovo je najkomplikovaniji posao. Baviti se medijima. Mediji su socijalna opštila duha vremena u kome živimo. Mediji su, neko to tumači kao oružje za komunikaciju. Mediji su manipulacija. Mediji su najviši stadijum komunikacije sa ljudima. Maspediologija je ozbiljna stvar. I u tom smislu jako je teško doći do konsenzusa neki put, onda s druge strane jako je teško doći do razumevanja karaktera sa ljudskim potrebama, sa temama, idejama. Mi danas živimo u totalnom haosu.
Ono što je vrlo važno, što želim u tom smislu da naglasim, to je da nije slučajno bilo gostovanje danas monaha Antonija kod nas, kod tebe u emisiji, zato što na taj način podsjećamo u stvari koji je put ovog radija i koji je put onoga što mi želimo da odbranimo za naš narod. I kad se vraćam na priču o medijima, to je jedan složen, komplikovan aparat u kome zaista teško doći do saglasja, ali ako ste u tragu za istinom, onda će saglasje doći samo po sebi. I tu se mi prepoznajemo i zato postoji uređivačka politika, zato Jasmina ti imaš udarni termin, zato što ti to najbolje razumeš, zato Dejan Bulajić ima sve više publike, zato dovodimo nove ljude, uvodimo nove programe, zato imamo saradnju sa ostalim radijima i medijima koji su na istoj strani, na strani ugroženosti našeg naroda koji je žrtva tokom celog 20. veka, tokom, ako hoćete, i nekoliko vekova unazad, a pogotovo danas kada je velika žrtva data od strane ovog naroda, a ništa se po tom pitanju ne radi od strane države i ne rešavamo ništa, a s druge strane moramo puno da radimo. Pomenuo si gostovanje monaha Antonija, pa se evo sad prisetih da su neki naši slušalci u nekim kontaktima sa mnom prosto zamolili i iskazali potrebu za više takvih emisija. Čak je bilo ideja koje su išle u tom pravcu da bi ovaj radio mogao da omogući narodu neke učestalije razgovore sa duhovnikom. Nije to uopšte lako organizovati i naći, ali mi ćemo se svakako potruditi. I u suštini geslo ovoga radija je, mi smo snaga naroda, radio koji sluša vas. I uvek ćemo odgovarati publici koja razume ono što radimo, pa ćemo se u tom smislu i potruditi. To zaista nije lako odlučiti ko, kako, zbog čega, ko ima vremena, pošto ovde je 90% volontarizam, da se tome posveti, teško se danas živi, ali moramo naći rešenje za to. Pa ćemo videti, sve ćemo razgovarati sa ljudima, pa naći ćemo neko rešenje. Nedavno smo imali objavu te, ja pretpostavljam, izuzetno značajne vesti, a to je osnivanje asocijacije ECIM. Jest. Znači li to da Radio Snaga Naroda nije usamljen u ovoj uređivačkoj politici kao mediji? Pa naravno da nije. Radio Snaga Naroda na svoj način doprinosi toj borbi. Postoje još radija, još glasila koje se zalažu za istu stvar i mi ih objedinjujemo da bi mogli bolje i jače da nastupamo, da bi mogli ozbiljnije da se borimo protiv velike okupacije nad ovim narodom, i duhovne, i materijalne, i životne, i zato se umrežavamo, pokušavamo. Nije to lako, svi ti ljudi imaju takođe svoje probleme, ti uređivačke politike određenih radija na svoj način se bore za istu stvar. Nije lako objediniti, ali se trudimo, pokušavamo i izgleda da nam dobro ide. Da. Nešto ako možete još da nam kažete o... Ja sad počela sam... Kao da smo u emisiji u kojoj se ne poznajem. Kao da smo, malo smo počeli da persiramo. Dobro. Nije lako s direktorom voditi razgovor. Znam. Miljane, Sale, nemoj da se smeješ, i tebi je Miljan direktor. Dakle, ako možeš nešto da nam kažeš o predstojećoj letnjoj šemi, pošto ja idem na odmor, pa da ne brinem. Pa jeste, snalazit ćemo se. Nismo mi toliko profesionalni da bi mogli sad predstavno da kažemo, sad ćemo to da zakrpimo na ovaj ili onaj način, ali naćemo načina. Tu je Bulajić, on je tu, tu su ovi drugi autori koji nemaju live kontakt emisije, odnosno uživo kontakt emisije, ali imaju dragocene emisije. Tu je Bilja Đorović, tu je... Tu su, mislim, sad da ne nabrajam, da nekog ne zaboravim, imamo zaista puno autora, premostit ćemo to jedan kratak period, a onda, hvala Bogu, u punom kapacitetu se vraćaš i idemo dalje u ovu našu borbu. Da, mnogi me pitaju hoće li nam se vraćati neki naši autori, oni koje naši slušalci ne mogu da prežale, pa evo... Jeste, kao što je naš dobri prijatelj Zare. Zare je čovek koji sad jako puno radi na jednoj velikoj, važnoj misiji, a to je odnos prema Donbasu i odnos kako pomoći, u stvari mi smo narod kome u ovom trenutku treba mnogo više pomoći, ali mi pokazujemo svoju snagu i potrebu da se nama pomogne tako što pomažemo drugima. Zare je čovek koji sada u Donbasu treba da radi jedan ozbiljan film, da pomogne predstavi te države u Donbasu,
u svetu i on prosto čovjek toliko ima obaveza, ali on kad god je ovde dođe, gostuje i postoji mogućnost da kad mu prođe taj period, da će naravno da se vrati ovde i da radi redovno svoje emisije i mi imamo takve dogovore, prosto čovjek sada ne može i on smatra da ima važni zadatak i ja ga u tome podržavam i verujem. Mi pomažemo mu na drugi način, pošto sam ja reditelj i producent, pomažem Zaretu oko tih poslova, ali prosto on sad nema vremena da ovde ima često emisije, ali bit će da će Bog, sve će doći na svoje. Da, tu je naravno i naša draga Jovana Stojković, koja jeste otišla s ovog radija, ali ja nemam taj osjećaj da je ona otišla s ovog radija, pošto ona i dalje istu aktivnost sprovodi kako god može. I oca je veliki borac, ona radi to, naši slušalci, a i šira publika gleda i vidi koliko se ona zalaže i na mitinzima i na protestima i sve ostalo. Jovana ima odgovoran posao, ima i svoju porodicu i slično, ona prosto ne može sve da postigne, ali Jovana je deo ove priče onoliko koliko se zajedno borimo za istu stvar. I da će Bog, možda će i ona u jednom trenutku moći opet da nađe vremena da se bavi na ovaj način svojom borbom, a to je da ima neku emisiju kod nas i slično. Umeđu vremenu, mislim da će vrlo brzo, ja sam se vidio skoro sa njom, treba dođe ovde da gostuje, da pričamo o ovoj pošasti oko vakcina i uopšte o totalnom haosu u kome živimo. Tako da svi smo mi tu, svi smo na istom zadatku. Da. I Radio Vedro, i Radio Serbona, i drugi radi, i portali, svi mi radimo isto, ali svako na svoj način. Da, činjenica da je Jovana ovim temama koje su sad uzbunile roditelje davno govorila na ovom radiju. Tako je, imala redovnu emisiju, detaljno analizirala sve to, onda je posle morala zbog svojih privatnih stvari da i zbog posla malo da napravi pauzu, ali kao što vidite Jovana je na onom mitingu briljirala svojom iskrenošću i svojom upućenošću u materiju. Ona je stručnjak i ona je jedan ozbiljan vernik i ona je mlada, pametna žena, majka, tako da to je sve odlično i što je više takvih, naša borba je više moguća, dođe do rezultata. Još samo za kraj, pitanje saradnje sa Republikom Srpskom, Crnom Gorom. Pa to je mnogo važan fragment. To je ono što je, to je deo ovog radija od početka. Ja to volim da govorim često, ali pošto nemam priliku da to radim na radiju, jer nemam vremena zbog organizacije, mi nismo srbijanski radio i to nikad nećemo biti. Mi smo srpski radio i nama je užasno više te priče o tome da su Srbi samo u Srbiji i to je ona teza o srpskom svetu. Dakle, mi moramo da negujemo sve oblike državnosti koje čuvaju naš narod. A to je u ovom trenutku Republika Srpska, Srbija naravno u kojoj je haos, ali moramo da se borimo sa tim. Mi moramo vratiti naše Kosovo, naša Srpska Crna Gora, to su naše teme, to su naša pitanja, to je Radio Snaga naroda. Nas ne interesuje samo Beograd i Srbija. Iako je to matica zemlja, nama je važno srpstvo i zato ovaj radio postoji. Mi znamo da je u rasejanju toliko naših divnih ljudi, pregalaca za pitanje srpstva, za pitanje srpske kulture, za pitanje srpskog identiteta i naša dijaspora nas sluša redovno i javlja se i to smo čuli ovih dana kad je bilo ovih nekih dilema u kom pravcu Radio Snaga naroda ide. Videli smo mi koja je naša publika i mi smo to znali i mi ćemo nastaviti, hvala Bogu, u tom pravcu. Znači li to da neće biti snajki na Radio Snaga naroda? E sad, ja čujem za te snajke, ako mi veruješ, nisam stigao baš da vidim šta je, ali jasno mi je potpuno, to je reality, jel? Da. To je ovo ludilo nekog, jel Happy Pink, šta god. Neće biti, naravno, i ne treba da bude i to je zlo. Eto, sale, ništa od toga. To je zlo i pošast koja nam je upropastila generacije mladih ljudi koje moramo sad da odvraćamo od svega toga i zato služi ovaj radio. Na kraju krajeva videli smo i kako ta kultura koja se nameće preko takvih programa, kako je uticala na našu decu. Videli smo, imali smo ovih dana prilike da vidimo na što su nam ličile male maturankinje, pa kako su bile obučene i koliko je to sve u suštini tužno. Tako je, to je zato što gubimo identitet. Radio Snaga naroda, najvažnija misija Radio Snaga naroda je borba za identitet. Identitet ovog naroda je svetoslavlje, pravoslavlje, kultura, slobodarstvo, istina. Narod žrtve, koji je toliko žrtve podneo za kulturu Evrope, za kulturu, za indoevropsku kulturu, za kulturu hrišćanstva. Naše svetoslavlje je oblik, pa da kažemo, duša pravoslavlja na Balkanu.
To je naša kultura. Onog momenta kad se od toga otisnemo, tog momenta dolazi taj nesretni globalizam, to zlo koje neko tumači terminima satanizam, ne satanizam, ovako, onako, ali to je definitivno zlo koje nas razjeda. Ja imam troje dece, ti Jasmina imaš decu, svi imamo decu, bit ćemo roblje ako se ne budemo borili za identitet. Jedino nas identitet može sačuvati, jedino je to misija ovoga i zato ne smemo da relativizujemo stvari. Ovo što se dešavalo ovih dana na radiju, to je zbog naše hrišćanske pravoslavne tolerancije. Apelujemo da se ljudi urazume, da se sete, mi možemo da se šalimo, ali postoje teme oko kojih se na ovom radiju nikada ljudi neće šaliti. To je pitanje Srebrenice, to je pitanje Jasenovca, to je pitanje tolike žrtve koje ovaj narod podneo. Ovaj narod ima odgovornost prema svojim precima da čuva istinu i da predaje za buduće generacije. Globalizacija, antihrišćanstvo, sve ono što se događa u savremenom, modernom, tom, da Bog sačuva i svetu koji nam se nudi, je u stvari ono protiv čega se mi duboko bolimo. Mi volimo da se šalimo i ti si, Jasmina, neko ko je satiričar, neko ko je vrlo šaljivog karaktera, jer je šala zdravlje. Mi to razumemo, ali postoje tačke i teme oko kojih nema šale jer smo duboko ugroženi. Mi moramo da branimo svoju kulturu i svoj narod i svoju veru. Naravno, ni šala nikad ne treba da bude šale radi, nego zna se zbog čega se šali. Ti to najbolje znaš, ti si za to stručnjak. E sad, privatno, ovako što me zanima, privatno, javno, kao režiser, htela bih da te pitam gde u celoj toj borbi koju ovaj radio vidi, gde se nalazi filmska industrija, da li naša ova srpska filmska industrija, da li je to srpska filmska industrija? Kako ti u stvari tumačeš ove filmove koji se snimaju proteklih decenija, recimo? Pa to je najjeftiniji oblik propagande. To nije film. Sad tu postoje dve teze i to je sad možda malo komplikovano, ali moram, dužan sam da to objasnim zato što sam iz te struke. Film, u teoriji filma, film kao umetnost polako umire. Film kao umetnost postaje ono što je danas opera, dakle samo jedan muzeološki artefakt. Format filma prolazi u svetu, a ne kod nas. To je zbog savremenih komunikacija, zbog brzine odnosa u tim kratkim rezovima, zbog kojekakvih YouTube-ova, kratkih videospotova. Prosto ta forma se promenila i to je kriza filma generalno. Međutim, što se tiče filma, konzumerski, onako kako se određene ideje probijaju preko televizije, pošto bioskopi više ni ne postoje, to je postala jedna ljuta, primitivna propaganda koja je naslonjena na ono što Hollywood radi već 70 godina. E, onda ovde imate još jedan fenomen, a to je da su u našu kinematografiju od kraja 40. godina, dakle od momenta kada je Tito prekinuo odnos sa Staljinom i doveo ovde zapadnu kulturu, džez i film, na studije filma upućivani samo ljudi koji su mogli da služe svrsi propagande. I zato imamo pravce kao što je novohollywoodski princip partizanskog filma, ideologiju promovisanja, narativne, kako bih rekao, parole, a ne priče, neemotivnih stvari i tako. Ali bilo je dragocenih filmova koji su komunicirali, koketirali sa mentalitetom, pa svi znamo remek dela na tekstove Dušana Kovačevića i naše autore koji su takve stvari radili, pa se to primilo u narodu. Međutim, to nije film. Film je u stvari jedna duboka, složena, emocionalna, dramska umetnost, vizuelna, koja komunicira istinom, a toga u filmu odavno nema. A kod nas je najprimitivnije. Dakle, kod nas je varijanta da su mnogi autori, u stvari deca svojih roditelja koji su postajali autori po ideološkoj liniji, onda oni nisu ni dovoljno talentovani, nego su to nasleđivali, pa onda uzmu priču koja je naopaka za ideju uopšte istine i identiteta, pa je pretvore u loše štivo, pa to ne izgleda ni filmski, a kamoli istinito u nekom dramskom smislu. Tako da sve skupa to je smeće, ja više nisam siguran da li je to gore od realitija. A to publika naravno primećuje i osuđuje, ti naši domaći filmovi koji kažu da su antisrpski. Pa znate šta, kad napravite takav film, vi više probudite patriotizma kod naroda nego što napravite svrhu antisrpstva. Tako da u principu to je smešno i o tome ne treba ni pričati. Pa da ne pričamo više o tome, onda... To je moje mišljenje, naravno. A ja se nadam da i kad je uređivačka politika ovog radija u pitanju, da tu nema dileme i da tu i nema nikakvi, ne postoji neka tema koja bi mogla da se
otvara po tom pitanju, jer je to jasno pre svega našim programom. Ja mislim da smo dovoljno jasni i da je svaki pokušaj da se ona menja u suštini ne vodi ničemu. Jeste, s tim što ja mislim da je ovo sve što se desilo ovih dana veoma dragoceno. Prosto nama su počeli da se javljaju ljudi koji se nisu ranije javljali, mi upoznajemo koja to struktura ljudi sluša ovo. To su stvarno fenomenalni, divni ljudi, intelektualci, prosti ljudi, narod. Prosto shvatili smo da radimo pravu stvar i trebalo je to da se desi. I mi od toga odstupati nećemo dokle god ima ljudi koji nas podržavaju, koji nas slušaju. I koji veruju u ovaj narod i veruju u budućnost naše dece. Hvala vam puno. Hvala Jasmina, tebi. I ono što ja, što možda zato što ne komuniciramo na taj način, ljudi ne znaju, Jasmina Bukva je glavni urednik, ja sam direktor, svi autori su potpuno slobodni, svi se dogovaramo, a kad neko malo ode na drugu stranu, onda ga tolerantno i lepo zamolimo da podsjetimo šta mi radimo i onda on ako hoće može da nastavi sa nama, a ako ne želi može da ode. Sloboda. Sloboda. To je u stvari sloboda. Pa eto, trudimo se. Anarhija je nešto drugo i anarhija nas je i dovela dotle da se borimo za slobodu, pretpostavljam. Tako je. Mada kažu ima neki kip slobode, pa kad se sakriješ iza njega možeš da radiš šta hoćeš. Jeste u najlepšem gradu na svetu, Novom Rimu. Da, da, da. A ja u to ne verujem, nikad neću verovati. Mislim da mi imamo divne prirode, divnih gradova i imamo dobar narod koji je veoma napaćen. I to treba da kažemo glasno i jasno. Što ga na neki način i čini najlepšim narodom. Pa ja imam pravo da mislim da je moj narod najlepši i najbolji. Prvo, imam za to puno argumenta. Drugo, ako ja tako ne mislim, pa ko će drugi? Da. Hvala puno. Bio je to naš direktor Miljan Glišić. Ovaj razgovor smo obavili ovako poprilično zvanično, jer je i imali smo sami potrebu, jer ne govorimo često o sebi na ovaj način, ne govorimo često na ovaj način o svom radiju, jer naravno svi vi znate da za ovakve razgovore u suštini i nema neke potrebe. Niko od vas nije baš toliko naivan da slušajući ovaj radio ne shvata i ne prepoznaje uređivačku politiku. Dakle, niti je uređivačka politika nešto tajno, nešto skriveno, nešto, ne znam, što se pokušava ovde, pa neko pokušava, pa neko ne da. Niti je uređivačka politika da može kao Alajbegovu slamu da neko koristi trud i zalaganje autora radija Snaga naroda i da radi ono što misli da zašto je rođen, ali mu niko ne da. Dakle, nećemo se time više baviti, čisto smo ovo podsjećanja radi i sebi i vama hteli da ponovimo. Sve druge odgovore mislim da je dobrim delom na sve naše eventualne nedoumice dao je to monah Antonije odgovore, ko je dovoljno mudar, ko je dovoljno pošten i prema sebi pre svega, on će polako preslušati taj snimak danas kad bude objavljen na YouTube kanalu. I šta da vam kažem, mislim da su tamo svi odgovori i ukoliko nismo imali te odgovore. Pa eto, mi ćemo se truditi i dalje da prikupljamo dobre ljude oko dobrog cilja za dobar narod, da negujemo sve što je, čemu je nega potrebna, pre svega da negujemo našu decu, da se za njih borimo, da ne damo da nam ono što ih u svojim porodicama naučimo, da im to znanje neko iskrivi, prepravi, osramoti ili ne znam više šta da kažem, da im u startu ne menjaju put mimo onog puta kojima su išli i očevi i dedovi i pradedovi i sve je to, ja sam svesna kolika je svetinja ovo što mi ovde pokušavamo da branimo. Može to ponekad i da uplaši, može to i čak i da obeshrabri. Ima mnogo lakših puteva, znam da ima,
ali nema radosnijeg puta od ovog na koje smo i mi, a i vi naši dragi slušaoci. Moram da kažem, kad kažem dragi, to nije floskula, kad kažem poštovani, to nije floskula, jer ima i dragosti i poštovanja u ovom našem druženju. Evo, Bob Sotiro je komentarisao ovo malo pre temu filma preko Skype-a, pa kaže, evo ga, ulazi srama, da, imamo, to je, te sramnih primjera ima, Bobe, koliko god želimo, evo, to je, mislim, ne želimo, nego koliko god hoćemo da nađemo, ako krenemo da ih tražimo, jer kaže, sramota, da, biznis preko naših leđa, glumac Lazar Istovski naplatio 3 miliona za podršku Vučiću. Malo je, Lazo, malo, mogo bi da mu otpevaš onaj radnički rep, pa koji smo i mi puštali u nekoj zabludi da tu ima nečega. Međutim, videli smo čega ima, a čega nema. Dakle, radio Snaga naroda, radio koji sluša vas, i dalje ćemo se naravno slušati. Ja samo želim da neke stvari razjasnimo. Naravno, nismo mi, bar ja se nadam kao voditelj, da nisam toliko isključiva da ne čujem neko suprotno mišljenje, ali ne mogu da dozvolim da neko ko još nije ni izgradio svoje mišljenje, nego ga izmišlja, stvara, pravi od svog mišljenja biznis ili ne znam šta, da neko takav utiče na to da naši slušaoci počnu da sumnjaju u uređivačku politiku Radija Snaga naroda. Kao što sam više puta ovih dana rekla, Radio Snaga naroda, naša uređivačka politika je u naslovu, u imenu ovog radija. Pa evo, u ovom obraćanju to bi bilo sve za danas. Ja vas ovako od srca pozdravljam i želim vam sve ono što se može poželeti dragim, dobrim, finim ljudima s kojima sam se, eto, bukvalno srodila sve ovo vreme, družeći se s vama na neki način, onako kako Srbi jedni drugima postaju rod, tako eto i mi. Da vidimo još jednu poruku pre nego što se odjavimo. Kaže, hvala vam što postojite, srećan odmor, kaže Marija Luković. Da, hvala Marija. Srećno svima, mi se naravno slušamo uskoro u emisiji Bukvalno, a dotad pratite programe na Radiju Snaga naroda, nemojte odustajati od nas, jer mi od vas i od sebe nikad nećemo odustati. To je ta uređivačka politika, pa kome se ne sviđa, potrudit ćemo se da mu objasnimo da je ipak ovo jedini put za ovaj narod, za srpski narod, i da nema lepšeg puta za narod kao što je srpski. Pa hajde da ne skrećemo s tog puta i hajde da se ponovo čujemo za nekih desetak dana, kada se ja vraćam u ovaj studio na ovaj ili onaj način, ali vratit ću se naravno, jer ovo je mesto, pravo mesto sa kog mogu na ovaj način da komuniciram sa divnim ljudima, sa divnim Srbima, ne samo u Beogradu, ne samo u Srbiji, nego i u Crnoj Gori, i na Kosovu i Metohiji, i u Bosni i Hercegovini ili Republici Srpskoj, i sa Srbima iz Zagreba, i sa Srbima gde god da su, jer ovo je srpski radio, ovo smo mi. Hvala vam puno, hvala vam i na podršci koju ste slali ovih dana, a pre svega želim da vam zahvalim na panici koju ste, što ste se bunili ovih dana, pa ste se bunili i protiv ovog radija, pa ste naravno, jer pravo da vam kažem, ni ja nisam se nešto manje bunila, onako, prosto nisam mogla da prepoznam svoj radio, ali eto, i to se dogodi. Dogodi se i to, i naravno da ovako, ako već postoji uređivačka politika, onda vam iz isto te uređivačke politike dugujemo i izvinjenje za sve ono što smo morali da što smo u stvari nismo morali, ali eto, iz neke
tolerantnosti i iz nekog eto, osjećaja da ne budemo cenzori za što nas prozivaju, smo pustili neke veoma čudne priče da se ovde pričaju. Mislim, ne čudne, znamo mi kakve su to priče. Pričaju se te priče i u Srbiji ovde, napadaju nas sa svih strana s tim pričama. Već smo naučili da prepoznamo te priče. Pa eto, jeste da je potrebno i izvinjenje, ali kako ste i vi sami zaključili, da je ima i toga dobrog iz ovog, prosto kao da nam je sami dragi Bog nametnuo da se i ovim temama bavimo. Nismo se ovim temama toliko bavili, a shvatili smo da treba time da se bavi i te kako da nije preventiva samo u zdravstvu, postoji ta duhovna preventiva i ako zašto da ne, postoji i strah i oprez od svega toga s čime ćemo tek biti napadnuti, pa hajde da ne budemo naivni, hajde da ne budemo baš toliko ovako mala deca kako nas neko smatra, nego da se uozbiljimo i da prepoznajemo takve stvari i da reagujemo na vreme pre nego što neko pomisli da može ovde da menja uređivačku politiku. Svako dobro od Boga i ljudi vam želim i pozdravljam vas, vaša Jasmina Bukva, emisija Bukvalno. Svako dobro, još jednom prijatno i hvala vam na svemu.